čuo sam se sa Zagrebom, poručiti da počistiš ovdje sve što treba. Ono u garaži ne mogu više. Jedinim djetetom ti se kunem da ono nije istina. Završit ćemo koji oni. A šta bi ja trebao znat koji kurac, ne razumijem te? Što bi ja bio kriv? Už hoću ubijat. To si napravio sad i nikad više. Pravila. Nema zajebanci više.